Verka. Ja da ti kažem, taj najopasniji. Ko? O, taj što ćuti. Moj. Ali ovo češku ne zaradi. Šta će jadna sama? Pa jadna sama mora ću pustiti. Šta kažeš? A šta je vama s tim zelenim? Baš ste gotovi, šta vam je? Što ste opet... Se posvađali, jeste? Niste dugo. Ajde. Šta me ovo, ubi me je. Evo ga, brzo. E, sad će viš ko dolazi. E, dođi da viš, vidi ovo tamo. Brzo. Vi kako zove samo ova. Bebice. U krevet. Beži u krevet, bebice. Šta radiš više? Ne posustaj tako. Ne, ne. Kako posustaj? Ajde, ti ne malo. Niš jedna? Ozmijem ti kažem sad kod Maje na krevet, mislim na što ovo liči. Što je? A ja što je za druga jedna? Što je? Što je? Što je? Što je? Što je? Dešava? Prema se zezaš, ne bojde recimo da ne treba da može za kamer. Mislim iskreno ti kažem, ovo baš izgleda, znaš kako ovo izgleda. Kako izgleda? Pa bolje da ti ne kažem kako ovo sad. Daj, nemoj pušti čovjek. Ne, daj, va. Daj, pušti, zeki, reci neka pušti čovjek, nek se druži. Šta da pusti, pa da se druži, druži. Pa mame mi. Samo kao što se ti uče družio sa Brendonom, pa sam da ću pita što ti stižu u pitanju. Plavi bademant ili balonima? Pa razmišljaj malo. Kako... Čega, ja sam obuka da je bademant ili bio. I on onda staje prije nuka, a krpelj za mene. Što ti sa Brendonom? Jer kap, sam sebi praviš problem. Idem ja tamo da pazim. Vjerujem, nije ti Brendon napravio problem. To na osnovu svega što su pričali pogrešno za Marko. Ja sam to rekla Zvezdan odmah. Znaš kako ta slika izgleda sa strane nazove kad posmete, katastrofa. Pa čovjek, ajde, rekao, mislio sam foru, ono, ajde, rekao da šalje dnu. Ali onda staje, rekao, ćeš da skirjem vodu, evo ti si. Na osnovu priča koju su bili, sa Brendonom, znaš kako izgleda ta fora. Evo, vjeruj mi. Vidjet ćeš, vidjet ćeš da sam bilo pravo, znaš kako ružno. Ne sumnjam, ne sumnjam da si pravo, to sigurno. Zezali su da stuđu za Miljan, ovo onaj sad on leže smrt. Mislim, znaš kako to sve da. Sam sebi pravo. Ne, razumijem ti, vjerujem ti. Ovo to vam ne treba, nije. Vjerujem ti, stvarno. Znaš, da pravo da kad kažem, Marija, koja priča, te priča, aha, jeli, a što si ti posljednoga tu sa Brendonom? Šta ti dokažeš? Da. Staj os, ne možda kažeš nisam. Jasno. Sami sebi, svi mi generalno sami sebi napravimo problem jer ne razmišljam u trenutku, bude nam fora, zezamo se i kasnije od te fore, evo ti ga sad, pa ti sljedeći put razmišljaj. Tačno, upravo si. Zvezdane! Konobar ne. Majka. Evo vidi tamo, glas razuma. Ko? Sad ću doći reći. Nemo za jevo. Zezan, a najče kaže... Ja sam sad naljutio na foru ovu njenu. Odmah se. Gdje ćeš sad ti? A šta? Sad ću da dođem. A, matura, aha. Zvezdane. A sad Zvezdane, ko te jeba. Gospodina matura. Imaš sreće što je on. Imaš sreće što je on, inače biti baš ja. Meni. Znaš kako kečeri rade? Otvori ruku, znaš kako kečeri ono? A najče je zvezda, zvoriš, zvezda koji stavlja sovice, rekao tako se... Tako se stavlja. Ponoši se, što si bludo ti? Nikad ti neću oprostiti. Čekaj ti pitam, jel si stavljao sovice? Nikad ti neću oprostiti. Možda tako se ponašaš, što bi... I ti isto. To ne možeš da budeš tako sebiča. Da. To ne možeš biti tako sebično. Ti... A da legne ovdje on? Ne, kad ti nemaš da niko nema, to ne možeš. E, to nije lepo. Filija ne može niko majke. To... Niko čene. Da je zimo čene, šta je stavno?